Maja Marinković je uputila par namrštenih pogleda Janjušu, pa je on znao da je nešto primetila, pa su ponovo ušli u raspravu, te ga je ona polila vodom po nogama. Ja vidim šta radiš na kvarno, sve ja pratim, rekla je Maja. Ne znam ni kako se je sa tobom, na silu, psihopato, izdržat ću te ja, pričao je Janjuš. Jel se na silu je sa mnom, odgovori, što se nisi pomerio, nego si nameno stao na sred tamo, misliš da ja ne vidim šta radiš, rekla je Maja, bolesnica bolesna, nastavio je Janjuš.